Šta očekujem? Da predsednik nastavi mandat, da bude što više navijača, da što više ljudi dolaze na utakmice i da Zvezda pobeđuje u svakom slučaju. Nadam se da će u budućnosti svakom slučaju da nastavi kao što je počeo i da će klub imati što bolje rezultate kao i kod nas, a svi željni čekamo tu Evropu da Zvezda izađe i da pokaže pravo lice u Evropi. Pa svi bi tako volili, da, uspešna i dobra era za Crvenu zvezdu.